Ne da ukraden kao tinejdžerka. Pronašla je najbolji klub u gradu. Ni to što je postala baka ne sprečava pevačicu da peva pesme uz koje se mladi provode u diskotekama. Snimila je i još jedan spot. Ovo je najbolji klub u gradu, na pravom smo mjestu i prava je noć. Neka me tvoje ruke ukradu, zgrabi trenutak. O Nedi ukraden ovih dana dosta se piše. Međutim, pevačica je potpuno posvećena karijeri. Nakon dueta sa Željkom Vasićem, rešila je da ekranizuje pesmu Ovo je najbolji klub u gradu, za koji tvrdi da će biti pravi hit. Ipak pred kamerom ekskluziva objasnila je pojedine naslove u novinama. Nedavno je vrlo otvoreno pričala o koleginicama koje su snimile kućni video. Pitali smo je da li je očekivala da će njena izjava privući toliko pažnje. Postoje neke stvari koje se trebaju nazvati pravim imenom. Sva priča naokolo je što, kako, zašto. Kad me neko pita što ne snimam Pornić, onda ja kažem eto zašto je. Jednostavno. Pevačica je otkrila i u kakvim je sada odnosima sa Minom Kostić, posle priče da ju je Mina zamerila što se prekrstila kada je videla njenu koreografiju na jednom festivalu. Znate, kad čujete vest o nečijoj smrti, a pritom znate osobu, prva reakcija je kod nas pravoslavaca da se prekrstite. Tako da je to bio reakcija na taj prvi deo tog spota u stvari. Sve drugo ja nemam zaista zašto bi imala. Meni je Mina draga cura, odnosno žena. I... U oblacima visoke su pete, sve se novi album samo što nije izašao, ali svaki slobodan trenutak Neda provodi u ulozi bake. Tvrdi da unuke liče na nju. Ta ljubav je apsolutna i to je nešto što me ispunjava i kad nisam kod kuće ja nekako mislim šta mi rade, kako li su. Svaki put otkrivamo koliko su napredovali, koliko su porasli. Poznato je da poklanja dosta pažnje svom izgledu, pa nas je zanimalo da li je ipak inspiracija možda neka nova ljubav. A šta, čim bude neko pored mene ko je bitan i ko je značajan i koga sam zaljubljena, vi ćete prvi saznati. Ovo je najbolji.